Nazovimo to sudbinom. Verovat ćemo u to. Gospod Bog zna bolje. Mi nemamo nikakav izbor. Prihvatit ćemo to. Hiç başka türlüsünü hayal etmedin mi baba? Anca hayal edebiliriz oğlum. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya. O kadar malı mülkü serveti torun torbası yiyici vallahi. Ako sada ne možeš da je voliš, nikada nećeš ni moći. Zato pokušaj da je voliš. Čuli smo pregled najvažnijih vesti, vesti u našto produženom trajanju. Očekuju vas na kraju ovog sata, a mi do tada razgovaramo sa gospodinom Dejanom Vukilićem, glavnim i odgovornim urednikom Srpskog portala. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala. Amerikanci naredili svina Vučića, lideri hejterske opozicije dobili nalog iz Amerike da po svaku cenu na izborima svi nastupe na jednoj listi zajedno protiv Vučića. Zapad hoće da sruši predsjednika jer je odbio da se odrekne Kosova i uvede sankcije Rusiji. Neki kažu da nije ovo Amerika. Iz Amerike dolazi i neke nijanse i nije to baš sve tako kao što izgleda. Meni je to i dalje politički zapad. Sve... Dobro, to se nekad zvalo međunarodna zajednica, politički zapad. Ko zna šta, situacija u svetu je dramatična. Videli smo i sastanak berlinskog procesa u Tirani. Francuski predsjednik Macron rekao da će suspendovati viznu liberalizaciju Kosova ako ne sformira zajednicu srpskih opština. Odmah posle toga ide rezolucija Evropskog parlamenta protiv Srbije, da se Srbiji prete sankcije. Očigledno da su različiti interesi. Oni to tako rade, oni malo nešto zaprete Kurtiju da bi kaznili Srbiju. Jer, tako je bilo i s ovim sankcijama Kurtiju. Jer onda kad nas kažnjavaju, kad mi kažemo pristresni ste, oni kažu nismo, evo jesmo zapretili Kurtiju, šta hoćete. Čak je jedan put Stano, portparol Evropske unije, rekao da, kakve sankcije posle ovih događaja u Banju, kakve sankcije Kurtiju, to je bilo drugarsko upozorenje. Drugarsko upozorenje, da. Dobro, mi imamo Viktora Orbana koji je dosta oštro reagovao na najavu uvođenja sankcija Srbiji, tako da ovaj... Evo, ljudi ne razumeju. Rezolucije Evropskog parlamenta se često donose. I to su, iza ovoga stoje socijalisti. Zeleni, razni, u Evropskom parlamentu, narodnjačke stranke, član te internacionale i Srpska napredna stranka, oni su dali neko izbalansirano saopštenje koje nije baš pretnja Srbije. Dobro, gledali smo svi one sednice Evropskog parlamenta, pa to je cirkus, to je brod ludaka, znači tamo ima svakakvih likova. Znači, Evropski parlament čak i naši parlament i deo je gospodski za ovo što se dešava. Da, čak i u onim trenucima kada sa vuvuzelama i tako dalje, deluje normalnije nego u pojedinim trenucima. Pa ne, oni, znači, rezolucije Evropskog parlamenta su neka marketinška fora, da se tako izrazim, kojom kasnije manipulišu razne strane koje su o kojima je taj parlament doneo neku rezoluciju ili nešto tu. Znači, suštinski, ajde da kažem, Evropska komisija, ali zna se ko se tu pita, to su Nemci i Francuzi, šta oni odluče i kažu kakav je njihov stav, to je bitno. Tako da ne bih se ja mnogo bazirao na rezoluciji Evropskog parlamenta i mišljenja raznih poslanika Evropskog parlamenta koji, tipa Viola von Kramon i tako dalje, znači koji prosto, oni su lobisti. Znači, to je jedan lobistički rezervoar, da se tako izrazim, i oni
lobiraju za razne interese, uglavnom za albanske, kada je reč o našem slučaju, ali... Evo, recimo, ljudi su ovde često napadali Violu von Kramon. Ona je izvestilac za Kosovo. I ona je jedina koja je smatrala da je Kosovo deo Srbije. Jer se isključivo bavila Beogradom i Vučićem. Da, pa ja to stalno postavljam pitanje. Ako Kosovo nije naše, ako su oni nama njega uzeli, pa što nas toliko, što toliko traže od nas? Da im ga damo. Da im ga damo. Pa jeste ga uzeli. Ako su ga uzeli, što tražite da vam ga ponovo damo? Ničeg novog pod kapom nebeskom, od Srbije, pod izgovorom tragedije Kobanjske, zahteva od Srbije bezuslovnu saradnju, dakle bezuslovnu kapitulaciju, jer samo to može biti saradnja koja je bezuslovna, odnosno ti dobijaš ove vesti pre nego što dobije BIA, pre nego što dobije Mosa. Pa ne, to od Srbije bezuslovnu saradnju. Na stranu njena strasna mržnja prema Srbiji, koja joj možda daje još veću težinu, ako se setimo onog kad je utvrdila da Srpska pravoslavna crkva ne postoji, istu vrstu zahteva, samo ne toliko elokventno, pred Srbiju stavljaju i oni... Posle toga rekla da je Srpska pravoslavna crkva služi kao magacin za srpsko oružje. Pa se, jel postoji ili ne postoji? Ne, pošto ne postoji, onda su to prazne crkve i onda drže oružje. Da li mislite da je po narativu gospođe von Kramon možda bezuslovna kapitulacija najbolji put ka prosperitetu, nego trenutno mi je teško da pronađem makar jedan primjer iz prakse koji bi to mogao da potvrdi, ali evo da čujemo vaše mišljenje. Pa ne, ona će uvek iskoristiti svaku šansu i uopšte ti lobisti, znači bilo kakva mogućnost da se svali krivica na Srbiju za bilo šta, bit će odmah žestoko dočekana na nož, pa i to što se desilo u Banjskoj sad, ta priča da je to organizovala naša država, to je jedan narativ koji se sad gura, a to što je Kurti za dve godine koliko je na vlasti, blizu sto napada je bilo na Srbe, to nema veze. Znači onda se pozivaju obe strane na uzdržanost, na deeskalaciju. Znači vi pozivate Srbe na Kosovu koji su žrtve Kurtijevog terora da nešto deeskaliraju. A kako oni da spreče da njih Kurti napadne? Čekaj, evo reći, evo, posle Banjske, ljudima nije jasno šta je tamo bio. Srbi, bili oni uniforma, bili naoruženi, šta god da se desilo. Radojičić, da je radio, nešto nije radio, zašto je optužen? On nije uradio ništa od onoga što Kurti radi svaki dan. Srbi nisu pucali ni na koga. Utvrđeno da Srbi nisu ubili ni tog albanskog policajca iz Prištine, nego da je pokušao da demontira minu i da je od toga izgubio život. Sam se ubio. Oni su pucali na Srbe. Srbi nisu pucali na njih. Pa to je, meni sve to izgleda, bila je ideja da Srbi na bilo kakav način pruže otpor, postave barikade. Znači, u Srbiji se našli u obruču. U kopki pre streljačkim strojem. I sad oni su trebali da čekaju da ih pobiju sve. I njihov greh je što su pokušali i uspeli da probiju obruč. To je jedini njihov greh i prilikom probijanja obruča trojica Srba su ubijeni. Do Banjske, od dolaska Kurtija na vlast. Ne, ne, trojica su tu ubijena u Banjskoj i to su ubijena overeni, ranjeni, u hitnoj pomoći, ratni zločin i likvidacija. Da kažemo da je to tamo rat. Ne, nije ratni zločin, pošto nije rat. Nije rat, da je rat, bio bi ratni zločin, ali od dolaska Kurtija na vlast do događaja u Banjskoj, 56 napada je bilo na Srbe. A samo u septembru, ovog septembra, a podsjećam vas, krajem decembra se desila Banjska, je bilo 10 napada na Srbe, znači za nekih 20-ak dana, to je svaki drugi dan. I meni to sve izgleda kao da je to bilo ciljano, ajde da napadamo Srbe, da ih provociramo, oni će u nekom trenutku reagovati. Da li je to neka obaveštajna igra, da li je nameštaljka, da li je to bio neki mamac, da li su to bile neke garancije, ne znamo ni što su oni bili tamo. Sigurno nisu 30 ljudi hteli da dižu ustanak i da osvajaju celo Kosovo. Hteli su da se odbrane. Ja vam kažem, znači u septembru je bilo 10 napada na Srbe. Svaki drugi dan podignu ponovo barikade. Da li... Ali šta da rade ljudi? Čekaj, smeju da prave barikade, nego šta da nego smeju? I to je ono što ljudi moraju da znaju o Milanu Radojičiću.
I predsjednik je za njega rekao, nije akademik. Ali neće akademici kad je teško, kad vas neko teroriše, akademici ne mogu da vas zaštite. Ljudi kao što je Milan Radojičić mogu. To je nešto što nije, on uživa ovaj narod mora da zna. Da ljudi kad su ugroženi uvek među sobom imaju ljude koji su spremni da pruže otpor teroru. Čekaj, govore o njegovim vilama, bogatstvu. On je, sve stavio na kocku i otišao da pogine. Tako je. I to mora da se ceni. Da li se nekome sviđa kako Milan Radojičić izgleda, kako on priča, čime se bavio pre toga, to je sve jedna stvar. Druga stvar je kad jedna užasna sila koja vas mrzi, koja hoće da vas protera, da vas istrebi sa mesta gde vi živite, kada joj se neko usprotivi, nema mnogo ljudi koji su spremni na to. Evo, da li se ljudi u tom trenutku stavljaju glavu u torbu, to svi moraju da budu svesni toga. Gospodin Radojičić je negde postavio i uradio možda više za kosovske Srbe i čak i od one političke brige i zaštite koju zapad posvećuje kosovskim Albancima. A to odlučuje o sudbini srpske nacije, a ne o nacionalnom manjini. Pa da nema Milana Radojičića i ljudi kao što je Milan Radojičić tamo, bilo bi mnogo više napada na Srbe, bilo bi mnogo više uhapšenih Srba, pretučenih, mnogo više upada u njihove bolnice, škole, mesta gde rade. U ostalom, on je jedini Srbin koga se Albanci boje na Kosovo. Oni, na pomen njegovog imena, drhte. Znači, tako da, ako oni koji ugrožavaju Srbe, konstantno ih napadaju, drhte na pomen imena jednog čoveka, ja o tom čoveku imam samo lepe reči da kažem. I da se vratimo na juče, na dan ranije, dok je naša državna delegacija u Pekingu, potpisala je značajan sporazum o slobodnoj trgovini s Kinom, o tome bruji ceo svet, došli su mnogi inostrani državnici, na jednoj ili na drugoj televiziji ceo dan je bio direktan prenos o medijskim zakonima, hoće da nacionalne televizije naplaćuju emitovanje na SBB-u, da hoće novac, hoće da ne bude džabe i neko će da ugasi N1, Novu S, da tih nekoliko hiljada gledalaca ostane bez tih televizija i nisu se smirili dok u tim dramatičnim razgovorima gde je bio i OEPS i razni međunarodni posrednici, neke od članova nije državna delegacija, vlada izbacila i u skupštinsku proceduru ubačen je nešto promenjeni tekst. Cela pojam, meni se čini... Sad nam je jasno, i ove demonstracije. Sve. To stop nasilja, ma nije to bilo ni Amerika. To je bilo jedno privatno preduzeće. Čak Vojto Janković, čovjek pametan, je rekao, ma nemoj se lažemo, kakva deca iz Vladislava Ribnika, Mladenovca, mi izlazimo tu da bi N1 i Nova S dobili frekvenciju. I da bi ugasili Happy televiziju, Pink i ne znam ko. Ne radi se ovde o medijskom zakonu, već o popuštanju kao takvom kada god se od nas to traži. Međutim, sigurno je da jedno popuštanje vodi ka sledećem popuštanju i pitamo se gde je tome kraj. Sad su u pitanju mediji, uskoro će pod pretnjom biti neke druge delatnosti. Potpuno je jasno da je cela ta, da kažem, operacija koja je počela zloupotrebom tragedija koje su se nama desile u maju, za cilj ima ekonomsku dobit, biznis plan jednog biznismena, medijskog tajkuna, i to se na kraju svelo, znači svi ti zahtjevi nekoliko hiljada ljudi vozi kroz Beograd zbog čisto privatnog interesa. Dobiju frekvenciju. E sad, kad je reč o toj frekvenciji... I da neće da plati nikom ništa. Da. Sad, to su sve, da kažem, tehnikalije, ali ajde se pozabavimo suštinom. Kad je reč o nacionalnoj frekvenciji za jednu od te dve televizije, ja ne znam, nisam medijski stručnjak, ne znam da li je u tim propisima ko može da dobije frekvenciju to regulisano, ali televizije koje sistematski promovišu nezavisnost Kosova i Metohije... Koji šire govor mržnje.
šire i govor mržnje, znači, da kažem, promovišu... Ne, mržnja prema Srbiji, jedino to. Kršenje Ustava. Po meni, te televizije ne smeju da dobiju nacionalnu frekvenciju. Nacionalna frekvencija je nacionalno dobro, to je vlasništvo svih građana. Ona mora da bude u funkciji nacionalnih interesa ovog naroda. Čekaj, to je i u svakoj zemlji. I možeš ti slobodno da radiš, imaš kabel, imaš čak i svoju distributersku mrežu, radi ti slobodno. To su tvoje pare, tvoj biznis, ali ono što je naše, svih građana Srbije, što je nacionalno, kao što je državni resurs, što je državni resurs, kao što je nacionalna frekvencija, to ne možeš da dobiješ ako promovišeš imaš neke obaveze suprotne interesima ovog naroda. Znači, tako da, ja ne znam zašto se to, ja mislim, i naši političari, i naša vlast treba otvoreno da kaže. Znači, ne možeš da dobiješ nacionalnu frekvenciju zato što promovišeš nezavisnost Kosova i kršenje Ustava Srbije. Kraj priče. Ako propagiraš rasparčavanje Srbije, okupaciju, i kažeš, zalažem se za okupaciju Srbije i to je borba za slobodu. Evo, obratite pažnju, znači, u njihovim emisijama, na njihovim portalima, kako se označavaju funkcioneri Kosova. Znači, to nisu privremene institucije. Ni takozvane. Ni takozvane. To je premijer Kosova, to je predsjednica Kosova. Takozvani su predstavnici Srbije. I kogod ima potrebu da kaže Kosovo je nezavisno, Kosovo ne može da se vrati u Srbiju, Srbija treba da prizna Kosovo, čak i Vesna Pešić koja je... Nema je nigde, da kažem, godinama, ali čim negde, ne znam, napiše na Twitteru Kosovo treba da bude nezavisno, hop, evo je na N1 ili na Novoj, da ona to lepo kaže svima. Znači, to je promovisanje ideje da Kosovo treba da bude nezavisna država. Ali upravo, očigledno kao da samo takve izjave oživljavaju taj jedan deo. A kad ste čuli nekog... Medijskih urednika, ali to je neka politička viagra. Kad ste videli nekoga na N1 ili na Novoj koji kaže da Srbija nikad ne treba da prizna Kosovo? Ne, i da neko polemiše s njim. Ili makar da polemiše, tako je. Znači, imaju potpuno različita mišljenja su zabranjene. Potpuno. E, i onda... Oni sad udaraju na Telekom, da Telekom nema pravo da ima medije, to apsolutno nije tačno. Znači, postoje i Telekom kad je dobio pravo da ima programe, to je bilo po nekom starom zakonu, znači sve je ovde po zakonu. U mnogim, u brojnim drugim zemljama također telekomunikacijone kompanije državne imaju svoje kanale, znači to je apsolutno netačno i oni time sklanjaju u stranu činjenicu da oni suštinski nisu srpska televizija. Oni su registrovani u Luksemburgu, oni ne plaćaju poreze. Ovako, njima REM oni nemaju pravo po zakonu da ubiraju profit ovde, zato što se bave prekograničnim emitovanjem ili tako nešto. Znači, to je zakonski regulizovano. Znači, oni krše brojne naše propise i zakonski i u moralnom smislu što ne plaćaju porez u državi u kojoj... Ja ne znam zašto oni protestuju protiv REM-a. Jer REM njima ne može ništa. Jednu televiziju koju sam ja vodio, taj REM je zabranio. I ukinuo. Ova televizija je najkažnjavanija televizija pod lukama REM-a. Nema zašto mi nismo kažnjeni. I bio je neki sastanak... Sve zbog tebi. Bio je neki sastanak... Jel ima nek Runa nešto rekao pa su nas kaznili? Samo za moju, svaka moja reč je krivično delo. Ne znam, ako bude nešto i za mene, molim vas obavestite me. Pa napreduješ. Marić je zadužen za kršenje zakona o televiziji. Došla je gospođa Kan, predstavnica Ujedinjenih nacija za slobodu medija. I ona razgovarala sa predstavnicima svih medija u Srbiji. Najavili su da smo mi režimska televizija Vučića ovakina. Ja sam doneo samo spisak koliko puta smo kažnjavani. Žena nije mogla da veruje. Kaže, a je li N1 kažnjavan više od vas? Nova S... Ja kažem, oni nikad nisu kažnjeni. Znači, režimske televizije su režim kažnjavan. Oni su pomilovani od strane... Upravo te institucije. Dobro, ali da li sav ovaj apsurd oko našeg položaja podčinjavanja, osim što vodi u bezuslovnu kapitulaciju po zahtevu Viole von Kramon, da li se ipak ogleda i u onim dijagnozama politika, na primjer i Špigla, ako se već domaćim medijima ne veruje o geopolitičkoj impotenciji Evropske unije, koja čak ni u ekonomskom smislu, reklo bi se, nema šta više da ponudi, a kako stvari stoje, u budućnosti će i toga biti sve manje. I da li je ovo idealna prilika
da poslušamo i onih 70% građana Srbije koji se sve više okreću i raspoloženi su, na primjer, saradnje sa BRICS-om. Dobro, naša politika, naša država vodi uravnoteženu politiku u tom smislu. Predsjednik Vučić je jedan od retkih državnika koji očigledno vidi šta se dešava u svetu, zato je otišao u Peking. Meni je tu zanimljivo isto kako ovi mediji i kako ih ja zovem EU talibani to posmatraju. Juče sam video negde, čini mi se Jelica Minić ili neko, znači ona je analizirala Vučićev govor tela, kako se Vučić smeje kad se rukuje sa Sijem i sa Putinom. Mislim, to je otišlo u neke zaista neistražene kutke ludila. Mislim da sam ja dala ideju za tako nešto. Ja verujem da ja ne znam da... Šta si, ti si nju navela? Ne, ja sam analizirala Bljosova s Manje na sastancima u Granadi. Vučićevu vudu, lutku i bodu je iglama. Ja ne znam, ali znam da je Bljosa onako sa tužnim, onako kučićim očima onako posmatrala onog Makrona, da smo mi onda u emisiji analizirali njen govor tela, pošto kao nemuštiv nekim jezikom, pošto ništa, ni jednu izjavu nije dala, ni ništa. I ono ljubičasto deluje, se sećate, to budi se osjećajnost kod sagovornika, empatiju, želju za boljim razumijevanjem i za dubljom tom konekcijom emotivnom. Ali pogledajte naše političare, recimo Aleksića, koji njegova izjava je suština opozicione politike i kako su oni i vodili državu i kako nameravaju da je vode. Znači, njemu sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom, sa najvećim tržištem na svetu, to njemu uopšte nije bitno. Znači, što će njegove jabuke, koje on valjda proizvodi, jel, on je poljoprivrednik, lakše biti izvezene u Kinu, to njemu ništa nije bitno. Njegova prva reakcija je kako će Evropska unija na ovo reagovati. I vi po tome vidite da onda se da dođe, da se vrati na vlast sutra, apsolutno ne bi vodio računa o tome šta su interesi Srbije, ekonomski ili bilo kakvi drugi, nego šta kaže Brisel. Svoje odigrao. To je prva stvar. On je postao veliki politički funkcioner jer je na sastanku rekao i Đilasu i svima da je on lepši od svih i da on treba da bude protiv kandidat Vučiću. Onda se pojavi ovaj Đorđe Miketić koji je spreman svakom ko ne glasa za njega da izvadi zub. On je zubar. I kaže, ja sam lepši i od Ćute i od Aleksića i ja treba da budem izabran za Miss Srbije. Da li će ovo biti kao za Miss Srbije? Ja sam rekla da pod hitno mora se organizuje mir u svetu i da Misica prošata onako dva puta crvenim tepihom i da kaže da se zalaže za mir. Ali se one se jedino zalažu za mir u svetu, ja vam to zato pričam. Ovo ostalo ništa. Pa Biden je u isto vreme obećao podršku Izraelu i Palestini. Biden traži da se svi ujedine. Mogu oni da izaberu najlepšeg? Lepi su i Miki i Đorđe Miketić. Čekaj, ja mislim da će tu biti skandal. Kao što je bila suko. Ali ljudi moraju da znaju. Neka izađe to i nek narod glasa ko je lepši. Kogod da bude, glasate za Đilasa. Ko glasa za lepog Đorđa, za lepog Mikija, glasa za Đilasa. Gde je onaj lepi Dragan Zarić, lepi Cane, pa da ga kandidujemo. Čeka, lepi Cane za njih, lepota. Videli smo pre neki dan i Miloša Jovanovića, koji je patriota. Ništa manje lepi. Ono je bilo ponižavajuće. Ono je bilo ponižavajuće njegov nastup u Utisku nedelje. Je bio ponižavajući za sve njegove pristalice i za njegove birače. On se bukvalno poklonio Draganu Đilasu i rekao da njemu više nije bitno ono ranije što je mislio da ovi odu, a da se oni ne vrate, samo da ovi odu, a mi ćemo lako sarađivati. Znači, on će lako sarađivati sa ljudima, sa ekipom koja tvrdi da su Srbi počinili genocid u Srebrenici, da treba da uvedemo sankcije Rusiji, koji za Kurtija kažu da je jedan fini, kako je Đilas rekao, zaboravio sam sad... Uravnoteženi intelektualac. Principijelni gospodin, principijelni političar. Kako se to uklapa sa nekom deklarativnom politikom Miloša Jovanovića, ja nemam pojma, osim što je sasvim očigledno da od te politike nema ništa, da je ta politika samo fasada, a da se iza toga krije u stvari jedno pokloništvo prema Draganu Đilasu, koji je nesuđeni, koji je nesumnjivi vođa opozicije. I sad Vučiću zameraju, Vučiću ne daju da bude nosilac lista. A Kurti može. Zašto? Da ne bi bilo, pošto je to logično,
onda bi bilo logično i da Dragan Đilas bude nosilac svih lista opozicije. Pa neće. Neće, pa dobro, ako neće. Ako hoće, hoće. Ako neće, hoće ne. Hoće lepog Mikija ili lepog... Lepog Caneta. Ipak lepi Caneta. I to je ono što je najvažnije. Hvala vam što ste bili sa nama ovoga jutra.